Čuješ li to, Pole? To Vuka zove. Blizu je. Volao bih da se Belka uplaši i da se vrati na farmu. Ali mislim da neće. Da, sad spavajmo. Moramo da budemo odmorni sutra da bi našli našeg begunca. Nadam se da ćemo je naći pre Vuka. Hajde da se jurimo po šumi. Ali tata nam ne da se udaljavamo od stada. Danje, ne može ništa da nam se dogodi. Hajde, kukavice. Ja, kukavica. Šta je to? Ostaci od vatre. To je verovatno gospodin Segin. Hoće da me vrati na farmu. Ovi tragovi su od Pola. Ko je to? Polo je pas. Pas? Nikad nisam vidio psa. Zvuči mi tako strašno. Čini mi se da oni imaju iste ostre zube kao vukovi. Samo su glupi. To nije tačno. Polo je vrlo pametan. On je čuvar svih životinja na farmi. Vi sa farme ništa ne znate. Vi niste slobodni kao vi na planini. Ti ništa ne znaš. Farma je divna. Gospodin Segin je super. Ti ga ne poznaješ. Vi sa planine ste glupi. Molim? Ako ti se tamo više sviđa, onda se vrati, da. Ako tako budeš nastavio i hoću. Onda idi, zdravo. Vrati se, Garo. Izvini. Garo, izađi odatle. Vidim te. Vi se ne umesi da se šališ. Šta? Pa to je Vuk! Beži, Belka, brzo! Baš smo ga prevarili. Šta smo mu radili, Garo? Mi smo najjači. Kako sam se uplašila. Sva sreća što si ti bio tu. Gde ste bili, deco? U šumi. Naleteli smo na... Naleteli smo na sove. Puno lepih sova.
Ne udaljavajte se od stada. Dolazi pun mesec, a tada su vukovi najopasniji. Glupaco, ako kažeš tati da nas je napao vuk, oterat će te iz stada i morat ćeš da se vratiš na farmu. Sutra idemo na vrh. Tamo ne može ništa da nam se desi, jer vukovi ne podnose visinu. Još uvek ništa. Ali ne gubi nadu, Pavle. Vidjet ćeš, naći ćemo je mi. Dolazi oluja. Naša Belka će moći da se hvali kako je kroz sve prošla. Zaista kroz sve. Orlovi, kako volim orlove. Gledaj kako je odavde sve malo. Eno je moja farma. Kako je malecka. Samo da znaš kako je velika i lepa. Tamo je divno. Moramo brzo da se sakrijemo. Brzo, eno je pećina. Nikada nisam vidio ovako jaku oluju. Hajde da se spustimo niz pećinu. Gledaj, Garo. Ima nekog u pećini. Kako su ogromni tragovi, hajdemo odavde. Ovako tješi, nećemo. Ali imam loš predosećaj. Šta hoćeš time da kažeš? Belka! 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 Jesi li dobro? Sve je u redu. Ja, u pomoć, Garo! Oho! Koza? Ovdje? Kako se usuđuješ da mi remetiš jednogodišnje kupanje? Ali dobrodošla u moje carstvo. Belka! A, vidim, nisi sama došla. Ima još begunaca, a? To je Gara, moj drug. Pobegli smo u vašu pećinu zbog oluje. Zovi me Grizon. Hajde da vidimo kako je tvoj drug. Belka! Odgovori mi! Belka! A tu si, tamo sam se... A, nemoj da se plašiš. Ne izgledam valjda tako strašno. A? Idemo, vaši roditelji će se brinuti. Hoćete li da vas ja ispratim? Da, da.
Savršeno, kao neki pravi tobogan. Kako to? A, to je moja tajna. Hajde, deco. Popnite mi se na stomak. Odosmo! Pazi,